Je to sad obzirom da je zalazak polako, ko šeta šeta, ko ne, nema ga, tu je nešto, ne znamo dovoljno, mislim, znamo nešto, ćirilicu, znam ćirilicu, ali ovo malo više od ćirilice. I ovi psi su svi isti neki. To su većina za ovce. Ovce čuvaju. Snimili smo jedno stado sa nekog pasa. Bila